Ja sam Ivan Antonijević, menadžer bazena Smederevska Palanka u Palanci. Ovo trenuje sa početkom, tako... Jeste, danas smo otvorili, malo smo kasnili za ovu sezonu zbog nekih tehničkih problema, ali danas smo otvorili jer ogromne su vrućine, taman fino da narod ima gde da se raskladi. Da kažemo one osnovne informacije o bazenu, radno vreme. Radno vreme bazena je svakim danom od 10 do 19 časova. Cena ulaza je 300 dinara za odrasle, 200 dinara za decu do 7 godina i tako. Vidimo, evo već je danas dosta puno ljudi. Pa dobro, danas smo pustili za otvaranje, besplatno častimo naše Palančane da se rasklade, da vide, malo da pričaju, da vide kako je voda i tako dalje. I bit će dosta naroda, naravno. Ogromne su vrućine, vidite kako je ovo zračenje i da se raskladimo letos. Da kažemo o tehničkim stvarima, voda je naravno kvalitet. Da, voda je termalna voda, termalni izvori. Temperatura vode je 26 u velikom za sad, a bit će i toplija. Imam ovde mali bazen koji tu direktno ide čista termalna voda. Tu ima 37 stepeni za ove starije, za malo ove ljude koji imaju problema sa kostima, sa kožom i tako dalje. To je izvrsna voda, prirodna. Da li ćete možda organizovati neke noćne možda kupanje ili neke pripremne organizacije? Da, biće u toku leta sad, ako ovakve temperature nastave, organizovat ćemo i noćno kupanje i tako neke zabave i tako. Ovom prilikom bi iskoristio da pozovem celu Palanku, celu okolinu, Veliku Planu, Raču, Mladenovac, jako moji dragi gosti koji dosta ljudi iz Mladenovca, mislim što sam ponosan na tu stvar da mesto gde imaju Selters banju, oni dođu čak ovde kod nas, jer ova voda je, da vam kažem, jedinstvena u Srbiji. Palanka je bogata tim termalnim i mineralnim vodama koje je jako visoko kvaliteta.